Pa znam da su bili. Bili su tu okovi, bilo je sve, sad ne znam šta se desilo, da je neko odneo, verovatno, pa, drugih turista ili... Da vuklo one tragove. Ba da, verovatno. Da. I tamo ga sada uvijek donosi venac, polaže, stavlja cveće, stavlja... A evo. A neko to ovoj svi... samic je. Od decembra pa sve do aprila 18. A da? Glavni učesnik atentata. Se desio 28. juna. Da ubio princa Ferdinanda i njegovu suprugu Sofiju. Taj vidovdanski atentat u Sarajevu bio je povod za izbijanje protesta. A to je samo povod, inače pravi razlog. Pa oni su hteli, znači. Oni pa, no, se spremali, ali i baš... I ovo im je dobro došlo. Kao kidač. Da. Čega im je ćeliju bez... Evo, skinuli su. Tu je samo ovaj držač za ove... Evo jedna ruža za Gavrila. Znači, to su odneli. Dobro. No. Mi smo ih slikali kako izgleda one. Negve. Netko je to odneo, ne znam ko, ne znam zbog čega. Kome je to smetalo? Pa smetalo je da se ne prikaže kako su postupali sa... Ovde je bio lanac. Znam, lanac je za noge oko, oko članaka, ja. A sad je sam malo kao stalo, vidiš, bez... Da, da. Ja, on je tu bio na kraju, ima je ovaj polu luk. Da. A viš, ovde je jedino osvetljeno. Pa, zato što ove neko...